Dobar dan svima, moje ime je Dejan Živković, dolazim iz Niša, ja sam po struci arhitekta, radim kao freelancer preko interneta već 15 godina, bavim se pored arhitekture i modelovanjem i renderovanjem i štampom i animacijama, radim u AutoCAD-u i Maxu, to su mi najbitniji programi, pored ostalih. Rad na internetu mi je neki primarni način rada u struci, tako da radim sa celim svetom i govorim tečno engleski i pored toga malo nemački i malo norveški. Ne znam tačno šta bi još trebao da kažem u ovom videu, a da on ne bude suviše dugačak. Dobit ćete link do mojih radova na nekim sajtovima. Nadam se da će vam se oni svidjeti. I to je to za sada. Hvala vam puno na vašem vremenu i vidimo se. Prijatno.